više o tome, saznat ćete od Slađana Mišić. Molim vas jedan aplauz. Dobar dan. Ja sam Slađana Mišić, majka sam, supruga i po zvaničnom obrazovanju zdravstveni radnik. Bolovala sam od multiple skleroze. Nisu mi prognoze bile baš najbolje, a onda sam spletom nekih srećnih okolnosti završila u podrumu hitne VMA, to jest hitna je u podrumu VMA, jedno mračno mesto, i tu mi je jedna odvažna žena pružila pomoć. Od tada se moj život puno promenio, moje zdravstveno stanje takođe, a najviše sam se u stvari promenila ja. Ispričat ću vam šta mi se desilo pre jedno desetak dana. Stanujem na Karaburmi, u jednoj zgradi na kraju jedne ravne ulice, ali najčešće parkiram svoje auto u ulici pored koje ovako ide strmo na gore. Tog jutra sela u auto, pogledam levo, od ozdo ide neki kombi, pogledam desno, od ozdo ide neki kamion, tačnije, tek se sprema se uključi, još uvijek je daleko. Propustim kamion iza sebe, kombi, i naravno, pošto ocenim da je kamion još uvijek daleko, krenem unazad. I bum! Iznenađena sam skroz. Uopšte nemam pojma u šta sam to mogla da udarim. Sve je bilo raščišćeno. To ja sam žena, a mi žene savršeno vozimo tako da se nama ovakve stvari ne dešavaju. Izađem iz kola i pogledam da je moj levi zadnji branik zalepljen za kombi. Kako to? Pa bio je prošlo, bila sam sigurna da je otišao već daleko bar. Onaj kamion od ozgo stao ispred nas i gleda čovjek šta se dešava, a iz kombija izlazi vozač usplahiran, nervozan, hvata se za glavu, već preračunava u glavi koliko će mu gazda odbiti od plate zbog štete na kombiju i bude mi ga puno žao. Vrati svoj auto nazad, da mogu da oslobodim prostor, jel te, da saobraćaj ide. Kamion, ni pet, ni šest, nastavlja odlazi svojim putem, a ja i vozač kombija stojimo i gledamo se. Šta sad? Niti on zna, niti ja. Kaže, zvaću gazdu. Zove gazdu, gazda kaže, zove miliciju. Okej. Strpljivo čekamo da stigne milicija. On naravno stiže, onako kako milicajci inače umeju da kažu, kaže šta se ovde desilo. Vozač kombija objašnjava ukratko, naravno on se vraća do svog auta koji je parkirao ispod nas, prvo zove na raport vozača, pa onda zove mene, došla sam ja na red, naravno sedi u prednjem svom sedištu za volanom, mnogo onako izbračena ispred, kaže mi ovako. Ja se savijam, da bih mogla da ga čujem. Znaš, i ti si podjednako kriva za ovo što se desilo. Pošto smo pre nego što sam došla ja na red, vozač mu je objasnio da se uplašio od kamiona koji je od ozgo velikom brzinom išao i umjesto da nastavi pravo, on se vratio nazad. Tako smo se u stvari sudarili. Ja se onako savijena, osmehnem se najbolje što umem i znam i kažem, znate, vi ste predstavnik zakona i sigurna sam da se u ovom mnogo bolje razumete od mene. Ako kažete da sam kriva i odgovorna onda, sigurno jesam. Šta ja sad treba da radim? Zbunio se. Da skratim priču, razmenili smo još par uljudnih i predusretljivih rečenica, a ishod je bio da ni ja, ni vozač kombija nismo imali nikakve penale. E sad se verovatno pitate zašto sam ja vama ovo ispričala. Pa zato što bi Slađana od pre tri godine potpuno drugačije odreagovala na sve ovo što se desilo. Bila sam drugačija.
Ja sam bolesna, depresivna, stalno svadljiva, jedna mala svađalica, a danas sam nešto sasvim drugo. Danas sam mnogo spremnija da saslušam, ne da objašnjavam, da razumem pre nego što osudim, da se osmehnem, da verujem u sebe i u pozitivan ishod. To je u stvari jedino što možemo da uradimo, da utičemo na sebe. Korak po korak, knjiga po knjiga, uz razgovore sa mojim visokim mentorima, mojom sjajnom mentorskom linijom, postala sam bolja verzija sebe. Promenite sebe, a onda gledajte kako se i svet oko vas menja. Postanite kapetan svog života.